15 pitanja, više ste prešli nego što ima do 15 pitanja, do 15. pitanja. Ste zadovoljni za sada? Yes. I dalje ne srbno, tako? Ne, ne srbno. Sad možete obrzo mi 6 pitanja i da uzmete 5 milijuna. Radomire, idemo na drugu zagarantovanu sumu od 160.000 dinara. Prošli smo sad ta neka pitanja, možda sad naleti neko koje vam onako više legne. A ako ne, imate još jednu vrstu pomoći, lepa situacija. Pazite dobro, 10. pitanje za 160.000 dinara glasi. Ko je od narednih imena odgovara poslednjem caru Etiopije? Addis Abeba, Idi Amin, Haile Selassie, Gebre Kresles. Ja sam, sad je samo strah da nije opet da nije pitanje neko trik pitanje, ali koliko ja znam, koliko se sećam, posljednji car je najduže bio car Etiopije.